Kampanera. Nekada najopasnije mesto u zemlji, poznato kao zona roha, odnosno crvena zona. Ukoliko biste kojim slučajem zaspali u autobusu 49, čija je posljednja stanica Kampanera, a ne pripadate ovde, odnosno niste odavde, ovde bi vaš život bio gotov. Ya no salía. Muerto? Muerto, desaparecido. I sad možete zamisliti šta može se desi kada se završi 12-godišnji građanski rat, mnogo oružja na ulicama, mnoga deca ostali su siročići, nisu imali nikakvog izbora i dobijete još 4000 okorelih kriminalaca koji su, po znacima navoda, ispekli zanat u Los Angelesu krajem 90-ih. U Salvadoru je na 100.000 ljudi bilo 103 ubistava. Skrivaju se i beže, što je potpuno razumljivo. Uhapšeno je preko 45.000. Da sam se igrom slučaja pre 2 godine našao na ovom mestu, definitivno bi mi ovo bilo posljednje što sam video u svom životu. Eduardo, Andres, encantado, amigo. Amigo, gracias. Andrejeve pustolovine pratite i na YouTube-u. El Salvador, zemlja u kojoj su bande decenijama vladale ulicama, a strah ulazio u svaki dom. MS-13 i Barrio 18 bile su paralelna vlast. Određivali su ko sme da živi, da govori, da ćuti. Država je gledala sa strane dok su nestanci, iznude i zastrašivanja postajali svakodnevica. Čitavi kvartovi bili su pod opsadom, zatvoreni za spoljni svet. Danas mnoge vođe završile su u mega zatvoru Sekot, simbolu nove državne sile, ali tragovi prošlosti nisu nestali. Ulazim u četvrti koje su držali MS-13 i Barrio 18, gde je tišina i dalje glasnija od pucnja. Ovo nije priča o kriminalu, ovo je priča o onima koji su ostali. Kampanera. Nekada najopasnije mesto u zemlji, poznato kao zona roha, odnosno crvena zona, gde ni policija godinama nije ulazila bez vojske. Ovde nije bilo zakona, samo pravila koja je postavljala banda. Svaki ulazak bio je rizik, svaka greška presuda. MS-13 nije bila samo grupa, bila je struktura, hijerarhija, stil života. Deca su odrastala u kulturi nasilja, učeći da tetovaže govore više od reči, da odanost traje duže od života. Dok hodam ovim ulicama, ljudi spuštaju poglede. Zidovi su još obeleženi, ali novo lice države je prisutno. Vojska, kontrola i ćutanje. Strah je isti, samo su pravila drugačija. Ova epizoda je priča o Marama. Ko su bili, kako su vladali i šta je ostalo nakon što su uhapšene vođe, a njihova teritorija postala ograđena tišinom. MS-13 jedna je od najopasnijih bandi na svetu. Nastala je 1980-ih u Los Angelesu, među mladim izbeglicama iz El Salvadora, koje su pobegle od građanskog rata. U američkim zatvorima pretvorila se u zloglasnu organizovanu kriminalnu mrežu. Odatle se proširila nazad u El Salvador, gde je pronašla plodno tlo u siromaštvu, haosu i raspadu državnih institucija. MS-13 nije bila samo banda. Bila je sistem. Imala je strogu unutrašnju hijerarhiju, vođe zvane palabreros, lokalne ćelije poznate kao klikas i rituale inicijacije koje uključuju prebijanje i ubistva. Svaki član morao je da dokaže odanost krvlju. Simboli su govorili za njih. Broj 13, lobanje, slova MS preko čela. U kvartovima koje su kontrolisali donosili su pravila. Od toga kada se gasi svetlo, do toga ko sme da uđe. Reketirali su radnje, kontrolisali trgovinu drogom, regrutovali decu, likvidirali izdajnike. Vladali su strahom. Ulice su bile njihova teritorija. Država je godinama bila nemoćna.
Danas, hiljade pripadnika MS-3 završile su iza rešetaka, a njihovi simboli su prefarbani. Ali sećanje na vreme kada su bili jači od zakona i dalje živi u pogledima onih koji su preživeli. Nisam slučajno na autobuskoj stanici odveo Kampaneri s obzirom da je ovo bilo glavno mesto gde su kriminalne grupe završavale svoje poslove koje imaju. Čak su i vozači autobusa igrali ulogu u sistemu nadzora, često ne svojom voljom. Ako bi neko nepoznat pa i putnik koji je slučajno zaspao stigao do kraja linije i ušao u kvart bez najave, vozač bi morao da obavesti bandu. Takav ulazak se smatrao pretnjom, a za one koji su se tu zatekli nenajavljeno, to je uglavnom značilo kraj puta. Ja ću pokušati da napravim neku priču sa njima, ali nisam siguran da će teti da pričaju. Buenas! Se puede filmar? Tu trabaja? Koliko godina radite kao vozač autobusa? 22. 22 años. Oh, es mucho. Znači radili ste u vreme najvećeg nasilja u istoriji zemlje. Más antes, sí. Pero ahora... Da, ranije je bilo veoma opasno. Sada nije. Ne kao pre. Svi koji su seli strah ovdje i vršili nasilje su iza rešetaka. Sigurno ste viđali mnogo nasilja. Previše. Srećom danas ga nema. Kampanera je bila poznata svuda u svetu po nasilju. A šta se događalo sa osobama koje ne žive ovde? Ako nisi odavde, nikada ne dolaziš u Kampaneru. Bukvalno nikada. Za ove 22 godine koliko živim ovde, viđao sam svašta. Za one koji su se slučajno našli na ovoj stanici, život im se pretvara u noćnu moru. Ako te ne poznaju, ne izlazi. Ako izađeš, možda se više nikada nećeš vratiti. Pre samo 2 godine, država je konačno stala na put bandama. Velikom akcijom predsjednika Bukelea. Hiljade su pohapšene, a Kampanera je promenila lice. Da li je predsjednik uradio dobar posao? O da. Ovde se sve vrti oko autobuske okretnice i ove informacije koju stalno ponavljam. Do pre samo 2 godine ovo ne bi bilo izvodljivo. U stvari, bilo bi izvodljivo i došao bi do ovde, a ovo ne bi bilo izvodljivo. Ukoliko biste kojim slučajem zaspali u autobusu 49, čija je posljednja stanica Kampanera, a ne pripadate ovde, odnosno niste odavde, ovde bi vaš život bio gotov. Odmah ispod okretnice autobusa nalazi se fudbalski teren, međutim, fudbalski teren nije od uvek bio ovde. Evo kao sad što vidite ovde, ovo je fudbalski teren koji je proređen od 2022. Pogledajte kako izgleda, uopšte ne pripada okruženju u kom se nalazi, a ranije je to bilo mesto gde su se okupljali članovi bande. Neverovatne scene su se ovde dešavale dole. Ljudi koji žive i dan danas u ovom naselju su svedočili tome i to je jedan od glavnih razloga zašto oni svoju decu ne puštaju ovde, jer se sva deca igraju ispred svojih kuća, jer se plaše da možda neki koji su još uvek ostali ovde, koji nisu uhapšeni, mogu da im kidnapuju decu i da ih kasnije regrutuju u neku novu ekipu koja će ponovo nastaviti ono što su oni ovde radili. I to je jedan od glavnih razloga zašto ni u jednom momentu nema dece dole, niko se ne igra tamo, jer samo zamislite scenu da ste prisustvovali momentima kada ste dolazili na ovaj Vidikovac do pre samo 5, 6, 2, 3, 4 godine. Mogli ste da vidite tela ljudi koji su ležali na onom terenu, a sada da pustite tu decu, teško. I zbog toga, kao što sam rekao, deca se igraju samo ispred svojih kuća. Sad pogledajte gde se nalazi ovo mesto. Sa moje leve strane gore je tamo autobuska stanica, odnosno okretnica autobuske stanice. Ovo je bukvalno rupa, okružena gustom šumom. Ja sam ovde sada
podigao dron da snimim Kampaneru. Okruženo je sa više tih brda, tako da su oni bili potpuno obezbeđeni, potpuno sigurni od bilo kakvog utjecaja policije i ostalo. Policija da bi došla na ovo mesto i da bi ih uopšte zapravo našli ili otkrili, znači morala je da uđe na sam početak Kampanere, što je otprilike na nekih kilometar dalje odavde, ali policija kada dođe do samog ulaza, čak ni dok ni ne dođe do samog ulaza, oni su već obavešteni da je policija blizu i vrlo brzo se izgube. Kako biste imali jasniju sliku o bandama Salvadora, vraćamo se nekoliko decenija u prošlost. Od 1980. do 1992. godine u Salvadoru je bio građanski rat. 12 godina rata odnelo je 75.000 života. Kada se građanski rat završio, ostalo je mnogo oružja na ulicama. To je doprinelo razvoju velikog broja kriminalnih bandi koje su se ovdje stvorile. Međutim, to nije bio glavni okidač. Glavni okidač se desio kasnije, polovinom 90. godina, kada je veliki broj kriminalaca došao iz Los Angelesa. Kako su došli ti kriminalci? Tokom građanskog rata emigriralo je preko 3 miliona ljudi u Sjedinjene Američke Države, pre svega u Kaliforniju, odnosno u Los Angeles, koji je u to vreme bio centar uličnih bandi. Sjedinjene Američke Države su oko 4.000 ljudi deportovale iz područja Los Angelesa koji su bili iz El Salvadora i vratili ih ovde. Svi oni koji su bili deportovani vraćeni su ovdje, naravno nije im bilo suđeno, niti su bili zatvarani i bukvalno su bili na slobodi. I sad možete zamisliti šta može se desi kada se završi 12-godišnji građanski rat, mnogo oružja na ulicama, mnoga deca ostali su siročići, nisu imali nikakvog izbora i dobijete još 4.000 okorelih kriminalaca koji su, po znacima navoda, ispekli zanat u Los Angelesu krajem 90-ih. Bukvalno se stvorilo vatreno područje ovdje što se tiče kriminala i od tog perioda, sredinom 90-ih, nakon građanskog rata, sledi novi vid torture za građane Salvadora, a to su kriminalne ulične bande. Tako da su polovinom 90-ih nastale dve najveće kriminalne grupe koje su vladale Salvadorom naredne 2 decenije. To su bile MS-13, odnosno MS-13 i Barrio 18, odnosno Blok 18, odnosno samo 18. U početku nije bilo nikakvog rivaliteta među njima, međutim, ono što sam ovdje saznao jeste da je glavni rivalitet između njih nastao ni zbog čega drugog nego zbog fudbala i zbog žene. Pomenuta devojka je bila u vezi sa glavnim vođom grupe MS-13. Kada su raskinuli navodno, ona je postala devojka jednog od glavnih vođa grupe 18. Međutim, to nije bila samo čista obična preljuba. Ona je prelaskom iz jedne bande u drugu radila sljedeću stvar. Odavala je tajne koje su se dešavale unutar jedne grupe drugoj. Tada počinje otvoreni rat između bandi, a najveću cenu nisu plaćali oni koji su pucali, već obični ljudi. Odmazde, ucene i stalna plaćanja za takozvanu sigurnost postali su svakodnevica. Dovoljno je bilo da neko pogleda pogrešno, prođe bez pozdrava ili jednostavno bude na pogrešnom mestu i bio bi označen kao pretnja. Mnoge reakcije bile su impulsivne, bez pravog osnova, jer su članovi bandi često bili mladi, nestabilni i pod uticajem supstanci, bez kontrole i svesti o posljedicama. Ove dve grupe su funkcionisale tako što su bukvalno zlostavljali lokalno stanovništvo. Terorisali su ih maksimalno, vršene su razne iznude i svaka je vladala svojim krajem. Nikada, ni u jednom momentu stanovništvo iz jednog kraja nije smelo da ide u drugi kraj, bez obzira da li pripada bandi ili ne, bez obzira da li ima tetovaže ili ne, jer tetovaže su i jednoj i drugoj bandi bili neke oznake na osnovu kojih su se prepoznavale. U slučaju recimo da nemate ni jednu tetovažu, a da vas niko ne zna u kraju, nikada odatle ne biste ni izašli. Čuo ste tu priču i u autobusu. Tako da od momenta kada se desila cijela ova priča sa devojkom, te dve grupe počinju rat. Koliko su opasne ove bande bile, govore i sljedeći podaci. 2015. godine u Salvadoru je na 100.000 ljudi bilo 103 ubistava, što znači da je na svakih 1000 ljudi jedna osoba bila mrtva. Razloga za ovakav epilog ima mnogo, a najbizarniji odnosi se na garderobu, frizure i tetovaže. Kada se nalazite u getu, jasno vam je šta ovo znači. Ovakve stvari su karakteristične za skoro svaki geto gdje sam bio po cijelom svijetu, i u Africi i ovdje u Južnoj Americi. Vidite obuću koja se nalazi na žicama između bandera.
To je definitivno znak da ova osoba odavno nije među živima. I to je bio jedan od načina da se pokaže koja osoba je izgubila život i na kom mjestu. U to vreme morali ste da vodite računa šta nosite na sebi. Kada to kažem, mislim pre svega na odeću i obuću koju nosite. Jedni su nosili Nike Cortez, a drugi su nosili Superstar Adidas. Tako da ukoliko biste želeli u to vreme da nosite jedan od ta dva modela patika, nikako vam ne bi bilo preporučivo, ne biste izašli živi, ne biste preživjeli nigde ukoliko se nekom igrom slučaja nađete na pogrešnoj teritoriji. Također nosili su i gore različitu odeću, neki su nosili dresove koje su naravno povukli iz bande iz Los Angelesa, tad je to bilo popularno, neki su nosili one takozvane siledžike, tako da su se potpuno razlikovali međusobno. Također niste mogli da imate određenu frizuru, jer određena frizura je govorila da ste iz te bande. Tako da to vreme bilo potpuno ludo. Toliko je bilo ludo da, na primjer, fudbalska reprezentacija Salvadora u svojim redovima nikada nije imala dresove sa brojem 13 i sa brojem 18. To vam dovoljno govori o tome koliko je bio tada strah prisutan i u samoj državi koja u to vreme imale političke veze sa kriminalcima, zato su ih i toliko držali, i samih kriminalaca koji su bukvalno vladali na ovim teritorijama. Ova kuća je samo jedan od brojnih primjera kako su ovdje kriminalci funkcionisali. Išli su od kuće do kuće i bukvalno su uzimali onoliko novca koliko im je trebalo. Svako ko nije hteo da plati, pričamo o jako siromašnoj sredini. Možete zamisliti sada da nemate ni novca ni jedno da kupite hranu i da jedete, a onda vam dođe neko i traži vam bukvalno sam novac koji ste zaradili. Ukoliko niste htjeli da platite kriminalcima, to bili ste prinuđeni da se iselite i oni bi vam razrušili tu kuću, a onda bi u toj kući napravili neku vrstu nekog svog štaba, odnosno mjesta gdje su se okupljali. Kako su mi rekli ovdje meštani, ovdje kuća je napuštena pre nekih 6-7 godina, tako da su se pojedine familije su se vratile nakon 2022. godine kada su shvatile da je sigurno, međutim većina njih kad jednom ode odavde ne vraća se zbog pretrpljenog straha i svega ono što im se dešavalo. Nevjerojatno. A onda je došla čuvena 2022. Država je odlučila da zada toliko snažan udarac kriminalnim grupama kakav ovi do sada nisu nikada vidjeli, i to su zapravo i uradili. 2022. godine je sprovedeno nekoliko akcija i za nekoliko mjeseci u tim akcijama uhapšeno je preko 45.000 članova raznih kriminalnih grupa, odnosno dve vodeće. Hapšeni su oni koji su bili i malo sumnjivi i oni kojima se minimalno sumnjalo, svi su uhapšeni i većina njih je procesuirano i odvedene su u čuveni zatvor Sekot, najsigurniji zatvor, kažu, u čitavoj Americi. Kako je sam predsjednik rekao, to će im biti dom zauvek, nikada neće izaći odande i vidjeti svetlost dana. Danas 2024. godine, 2 godine kasnije nakon svega, Kampanera, kao i svi ostali opasni krajevi Salvadora, izgledaju potpuno drugačije. Ljudi su nasmejani, potpuno su se oslobodili pritiska koji su imali decenijama, koji je bio i tokom građanskog rata, a kasnije i usled torture bandi koje su ovdje bile od polovine 90-ih pa sve do 2022. Sada kada znate celu priču o bandama u Salvadoru, vreme je da pogledamo kako Kampanera izgleda danas. Evo ovako danas izgleda Kampanera. Većina kuća je nakon 2022. godine velike akcije policije i vojske prekrečena. Jer većina ovih kuća imale su grafite, ostavili su razne poruke preko tih grafite i naravno popularizovali su sve to što rade. I država je naravno odlučila nakon te velike akcije da izbriše bilo kakav trag njihovog postojanja ovdje i sprečili definitivno da deca saznaju bilo šta o, mislim, možda jednom od najgorih perioda u istoriji Salvadora. Evo vidite kako izgledaju kuće. Svaka ima rešetke, naravno. Rešetke su i dalje tu. To morate da shvatite jer ovi ljudi su živjeli toliko godina u strahu i pod stalnom pritiskom, torturom. Proći će još godine dok oni ne shvate zapravo da je ovo drugi život i neka druga šansa za bolje sutra. Buenos días. ¿Cómo estás? Bien. Bien. ¿Ustedes paseando? Haciendo, filmamos. Está bueno. Es bueno ahora. Sí. Ahora bueno. Hoy es bueno. Se puede. Antes no se podía. Sí, antes, para mí, no. No. No.
Ciao, radiš domaći, a? 2 años tiene. Mi hijo también tiene 2 años. 2 años. Hola, diga. ¿Cómo se llama, nombre? Mati, Mati. ya está enfermo. Pema. Mi nombre es Andrés, encantado de conocerte. Mucho gusto. Hola, amigo. Oh. Oh. Andrés. ¿Tú? El neto. El neto. Ah. Estoy lloviendo, hielo. Oh, juegos. Sí. Oh, ¿cómo? Give me 5. 5. Tako je. Gracias. Ovo je nešto što je nedostajalo ovom kraju dugi niz godina sigurno. Čitava Kampanera je koncipirana tako da je izrađena u blokovima i kao što vidite ove ulice jako su uske, znači ovih ulica ima ja mislim na 100 ovde. Ja sam sad došao do kraja jedne ulice i sad pogledajte ovo. Znači ovo je izlazak iz kraja i sad ukoliko dođe policija nekim slučajem i krene da traži članove bande, pogledajte koliko oni prostora imaju sada ovde da pobegnu i da idu dalje. Ne znam šta je ovde, sad ću da vidim. Ove stvari koje ja sad radim bi bile pre 2 godine potpuno nezamislive. Bilo bi potpuno nezamislivo da ja uopšte stignem na ovo mesto gde sam. Znači, prošao sam kroz čitav geto i popeo se gore iza njega da snimim. Bukvalno ovo bi mi, da sam se igrom slučaja pre 2 godine našao na ovom mestu, definitivno bi mi ovo bilo poslednje što sam video u svom životu. Ne morate da budete kriminalac, ne morate da imate ni jednu tetovažu, ne morate da nosite istu odeću. Ukoliko oni shvate da vi niste s ove teritorije, shvataju vas kao neko ko je došao ovde da špijunira, što znači čim izađete iz autobusa, vi ste definitivno. Zbog svega navedenog, koristim priliku da zabeležim kako izgleda ta velika promjena. Upravo ovde, na ulicama koje još uvek nose sveže sećanje na događaje od pre samo 2 godine. Mesta na kojima je strah bio svakodnevica, a tišina govorila više od reči. Koliko god se ja trudio da snimim ljude ovde kako bih video tu veliku promjenu i sreću na njihovim licima, ne uspevam iz jednog jedinog razloga jer se oni i dalje plaše. Kad god uperim kameru u njihovom smeru, skrivaju se i beže, što je potpuno razumljivo i treba će još mnogo godina ovdje da prođe kako bi bili ljudi opušteni i zaboravili na neki način. Ne mogu da zaborave, da potisnu ono što im se dešavalo 20 godina unazad. Nisam slučajno stao ovde. Autobus koji vidite iza mene naizgled izgleda kao običan autobus. Sjećate se priče koju sam malo pre rekao da su pojedini članovi bande koji su vladali određenim krajem imali brend koji su nosili. Jedni su nosili Nike, jedni su nosili Adidas. Da li mislite da je u kraju Kampanera, koji je jedan od najopasnijih krajeva, ovaj znak na autobusu slučajno? Strah nije nestao preko noći, ali se zamenio nečim novim. Nadom da se može živeti drugačije. Ovo je ona promjena o kojoj sam vam pričao. Ahora es bueno. Danas se ovde bolje živi. Nema nasilja i torture. Tako je. Drugačije, osjećamo se sigurnije, velika je promjena. Nema više kriminalaca. Ne, nema. No criminales, no. No, ya no. Ya está tranquilo. Un Cortez? No? Sí, se puede ya. Se puede, ahora sí. Se puede. Nosite i Cortez patike? Da, ranije nismo smeli. Slobodni smo da radimo i tetovaže i imamo frizure kakve želimo. Pelo como quieras. Como quiera, Piero. ¿Cómo se llamas? Eduardo. Eduardo, Andres, encantado, amigo. Amigo, gracias. Kampanera je možda promenila lice, ali tragovi prošlosti još uvek nisu izbledeli. U narednim epizodama nastavljam istraživanje. Ne samo ovde, već i u drugim delovima San Salvadora. U kvartovima gde su nekada vladale suparničke bande. Ulazim dublje u stvarnost geto zona, donoseći priče iz prve ruke o životu, strahu, preživljavanju i promjenama koje se tek naziru. Jer ovo nije kraj priče. Tek smo počeli. Andrejeve pustolovine pratite na YouTube-u.
Manga! Trip! Jej! Black and Easy, prava Turska, spremna da putuje.